Nastavljamo sa našim webinarom. Što se tiče elektronskih nastavnih materijala, možemo ukratko da kažemo da su to različiti sadržaji koji u sebi sadrže delove koji se zovu u obrazovnoj tehnologiji didaktički objekti. A da li nešto jeste upotrebljivo u pedagoškom smislu, odlučuju kriterijumi i pre svega pedagoška neutralnost, što podrazumeva da šarenilo upotrebe različitih audiovizualnih sredstava ne sme da bude cilj i da bude u prvom planu u odnosu na, tako da kažemo, pedagošku vrednost i elektronski pedagoški sadržaj koji treba da stigne do učenika. Drugi kriterijum jeste mogućnost ponovne upotrebe, što smo rekli negde da je vrlo teško izvodljivo i da uglavnom elektronski materijal se priprema individualizovano. Ako može ponovo da se upotrebi, onda je za njegovu pripremu potrebno mnogo više vremena. Treći kriterijum je mogućnost personalizacije i kriterijum poslednji, ali ne manje važan, jeste ta neutralnost u odnosu na medije i neskretanje pažnje na animaciju, interaktivnost u toj meri da bi negde to bilo u prvom planu. Znači, vrlo je teško zadovoljiti sve ove kriterijume, tako da treba biti veoma pažljiv prilikom upotrebe i izbora elektronskih nastavnih materijala. S tim u vezi, kada planiramo elektronske nastavne materijale, kao što smo rekli u uvodnom delu našeg webinara, treba pre svega da imamo u vidu ishode učenja koje treba da ostvarimo. I naš sadržaj koji uglavnom trpi neke određene izmene i gde je velika uloga nastavnika, kada nije reč o sistematizaciji nastavnog gradiva, već kada je reč o obradi gradiva. Metode su drugačije i one se menjaju u odnosu na neposrednu nastavu i tu je uloga stručnog saradnika izuzetno važna da ovom izabranom sadržaju koji priprema nastavnik predloži određene metode kako bismo u poslednjoj fazi vrednovanja i ocenjivanja ostvarenih ishoda došli do nekog željenog nivoa koji smo postavili. I tako negde ciklično se sprovodi ovo planiranje nastavnog procesa upotrebom elektronskih nastavnih materijala. Što se tiče same primene, koja vas možda najviše interesuje, jedna od uobičajenih podela, ali naravno nije jedina, jeste podela na ovih 5 kategorija, odnosno vrsta nastavnih materijala. Prva podela se odnosi na PowerPoint prezentacije koje su najčešći vid elektronskog nastavnog materijala i koje su primenljive u svim nastavnim predmetima. Vidjet ćemo posle šta su mogući načini takođe primene. Zatim interaktivni multimedijalni plakati za koje postoje besplatni programi za izradu, digitalni stripovi, web prezentacije i priručnici koji uključuju u sebe elektronske udžbenike i interaktivne animacije i online provere koje se najviše koriste u završnoj fazi obrade elektronskog nastavnog sadržaja i negde odnose se najviše na vrednovanje i na ocenjivanje. Evo vidjet ćemo kako izgleda ta primjena, odnosno korišćenje elektronskih nastavnih materijala. Što se tiče PowerPoint prezentacija, najčešće su oni u stvari jedna podrška nastavniku u predavanju, takođe mogu učenici za seminarske radove i u projektnoj nastavi da ih koriste, individualno, grupno i mogu da uključuju u sebe neke audio i vizuelne medije, posebno kad se koristi pametna tabla kao podrška. Majo, izvini, ne vidi se, ljudi reaguju da se ne vidi dobro. Da li možeš slide show da pustiš da možda se... Evo, pustila sam samo malo. Je se sad vidi? Ne, isto je. Evo, sad ćemo da vidimo. Sad bi trebalo da se vidi bolje ova tabela. Je se vidi sad? Da, sad je bolje. Dobro.
Znači, što se tiče interaktivnih multimedijalnih plakata, postoji besplatan ovaj program koji ćete dobiti u pisanom štampanom materijalu, znači tamo ćete imati više informacija i više linkova koji ide uz ovaj snimljeni materijal sa webinara. Interaktivne multimedijalne plakate najčešće primenjujemo za seminarske radove i za samostalno istraživanje učenika ili istraživanje u grupi prilikom pripreme određene teme ili sistematizacije od strane učenika. Što se tiče digitalnih stripova, učenici mogu prvo samostalno to da osmisle na papiru ili u nekoj formi kao domaći zadatak, a potom kad se dogovore, onda pristupaju online izradi digitalnih stripova. Iz većine predmeta, posebno iz društvenih predmeta, može da se primeni ovaj vid elektronskih nastavnih materijala. Što se tiče web prezentacije i priručnika, mnogo ih je na našim prostorima u poslednje vreme, to se pre svega odnosi na elektronske udžbenike. Evo, ja sam ovde pripremila jedan za danas, ali naravno ne jedini. Vi ste verovatno informisani preko naše prosvetne periodike da su 3 udžbenika dobila nagradu na Frankfurtskom sajmu knjiga. Jedan od njih jeste biologija za 5. razred. Ono što je specifično za ovaj udžbenik i zašto je on nagrađen, on ima dozvolu i ima materijale nacionalne geografije, zatim on u svakoj lekciji ima pored uvodne motivacije i didaktičko-metodička uputstva koja se odnose na praktične veštine, na naučne veštine, na znanja, na veštine, zatim na zadatke koji učenici sami rešavaju. Takođe, samoprovera se odnosi na osnovni, srednji, napredni nivo i učenik sam posle svake lekcije sebe proverava. Ovaj udžbenik sam posebno navela kao primer jer je za pedagoge i psihologe veoma značajan i može da bude neka dodatna pomoć prilikom izbora, koncipiranja ili izrade samostalne od strane nastavnika i postavljanje elektronskog nastavnog materijala na neku online platformu. Vidjet ćete, imaju 2 udžbenika, 1 i 2. Izuzetno je visok, kažem, nivo sa našeg stanovišta i pomaže učeniku da samostalno uči, da razume. Zatim imaju aktivnosti koje se odvijaju u kućnim uslovima kao neki vid laboratorijskih vežbi, rečnik pojmova, zatim prosto dodatni zadaci, tako da ako budete u prilici pogledajte ovaj udžbenik. Takođe na sajtu e-učionica postoje još neki udžbenici osim ovoga koje možete da pogledate i da pomognu nastavnicima prilikom izbora. Treći vid primene se odnosi na takozvane ukrštene reči ili neke upitnike koje nastavnici uglavnom izrađuju, bar kod mene u školi je bilo prisutno mnogo tih Google upitnika, provera koji su u jednom trenutku toliko opterećivali učenike da su oni prosto mislili da je svaki taj Google upitnik negde test koji će imati odlučujuću ulogu. Ono što je važno za nas stručne saradnike da postoji jedna smena metoda i tehnika u online nastavi, posebno kada to dugo traje i kad smo imali situaciju kao što smo imali tokom pandemije. Znači, ni jedan od ovih nastavnih materijala nije sam po sebi odlučujući, kao ni jedna metoda koja se sprovodi online. Najbolje je da to bude smena i usmenih i pisanih provera i da u odnosu na sadržaj se zajedno sa stručnim saradnikom napravi jedan plan korišćenja elektronskih nastavnih materijala imajući u vidu tu takozvanu smenu i da bi zaista negde prosto kod učenika bila aktivacija na što većem nivou tokom online nastave. Takođe, naši nastavnici mogu samostalno da izrade materijale. Neki od nastavnika su napravili svoj blog pa su prosto učenike upućivali ili već imaju elektronski portfolio. Preporučila bi vam rado GIMP, to je program za obradu fotografija koji takođe besplatan, imaćete ga kao prilog u štampanom materijalu i besplatan program za snimanje filmova
Windows Movie Maker, koji također možete da koristite i da učenici koriste uz vaša uputstva prilikom projektne nastave ili prilikom nekih intenzivnijih zadataka koji traju kroz duži period nastave. Što se tiče nekih završnih preporuka koje trebate imati u vidu kada radite sa nastavnicima, to bi bile sljedeće preporuke. Da sadržaj elektronskog materijala bude jasan i jednostavan pre svega, da je uvek podeljen na manje delove, iako je moguće da se kombinuje pored teksta, video i audio način prezentovanja materijala. Zašto sam izdvojila ovaj elektronski udžbenik koji je nagrađen? Zato što u tom udžbeniku imate i tekst i video i audio materijal koji učenicima omogućuje negde samostalno učenje i tu interakciju sa elektronskim sadržajem. U sadržaju je važno da uključimo oznake koje razdvajaju te podnaslove, zatim da imamo tu uvodnu motivaciju, pitanja, da uvek polazimo od iskustva učenika, smjernice, simbole koje kontinuirano koristimo tokom naših elektronskih nastavnih materijala. Što se tiče fontove i upotrebe boja i oznaka, za vas pedagoga i psihologe to nije ništa novo, to važi i za same postere i za bilo koja vizualna sredstva koja koristimo u učionici, ali je nastavnicima važno da skrenemo pažnju, jer se dešava kada nastavnici samostalno prave materijal da zbog usmerenosti na sadržaj i da ne zaborave nešto značajno da prenesu, nedovoljno pažnje obraćaju na ovaj deo. Također je važno organizovati te šeme, tabele, jednu vrstu sistematizacije, određene lekcije koje postavljamo online. Zatim, kada kažemo linkove i dodatne nastavne materijale, moramo da damo tačno određen link i da se proveri taj sajt negde i sve što je na tom sajtu pre nego što se preporuči učenicima kao dodatni izvor znanja. Ukoliko imamo neku datoteku, što je i mene danas sprečilo da vam pustim neke sadržaje, to ne treba da bude preveliko, jer onda ako je mnogo ljudi uključeno ne može da imaju pristup tom elektronskom materijalu ili lekcijama. I ono što jeste negde važno, da treba da ponudimo različite resurse za učenje kako bi učenici mogli tu da izaberu ono što njima više odgovara. I negde naravno kad možete i u toj interakciji i dijalogu s učenicima da koristite humor. Ono što negde što se tiče ovih naših preporuka je važno da negde nastavnici ih imaju u vidu i da vi naravno zajedno sa njima negde prosto proverite da li su sve te preporuke i pedagoški zahtevi ispunjeni. Negde bih u samom zaključku navela da ukoliko je ta sredina, odnosno elektronski nastavni materijal dobro i adekvatno pripremljen i ključna jeste priprema, onda se nekako učenici sami koncentrišu na učenje i na samostalni rad i na motivaciju. A da bismo do toga došli, potrebno je još mnogo učenja, osnaživanja i nas, pedagoga, psihologa, isto tako i nastavnika. Ja se nadam da u ovoj današnjoj temi smo uspeli da odgovorimo na deo negde uputstava i složenosti ove teme, izbor i koncipiranje elektronskih nastavnih materijala. Sada bih voljela da zajedno prodiskutujemo i da vidimo šta je to još što vas interesuje, kakva su negde vaša iskustva. Evo, izvolite ako ima nekih pitanja, dilema. Jel se čujemo? Čujemo se, Majo, jel ti čuješ? Ja vas čujem, da. Da li, mislim, ne znam koliko ste uspeli zbog ovih tehničkih uslova da imate jedan kontinuitet gde smo krenuli od te pripreme, odnosno modela različitih prezentovanja elektronskih nastavnih materijala do planiranja i do ovih primjera koji su najčešći. Majo, Jela je htela nešto da kaže. Izvoli, Jelo.
Ne znam da li se čujemo. Čujemo, izvoli, Jelo. Hvala ti na ovoj divnoj prezentaciji. S obzirom koliko smo bili u kontaktu sa nastavnicima, zaista je bilo jako teško naći negde meru šta je to kada dođe materijal do učenika, koliko će taj materijal da bude za dete i na neki način istraživački i da može da uradi samostalno, bez pomoći i tako dalje. Tako da je zaista bila zahtevna tema i mislim da su se nastavnici, kao što si rekla lepo na početku, zaista imali tu negde veliku dilemu. Zavisi od nas stručnih saradnika koliko smo u tome mogli da pomognemo, s obzirom da je za nas bio isto različiti su sadržaji dolazili do učenika, barem je to neko moje iskustvo, tako da su dolazili možda čak i suvoparni, pa su ih malo više zatrpali sa nekim informacijama. Neki su sadržaji dolazili zaista, kako kažem, negde pokrenuli istraživački duh kod dece, neki duh za saradnjom, za solidarnošću, što je isto bilo jako interesantno. Čak su i neki radovi mogli čak i da pređu negde očekivanja nastavnika u smislu da deca mogu da mnogo više dopru do tamo nekog, da kažem, naprednijeg nivoa. Tako da je bilo zaista različitih iskustava i hvala ti na ovoj prezentaciji, sviđaju mi se, posebno za onaj deo za projektnu nastavu što si rekla za filmove i tako dalje, to mi je onako baš prilično interesantno jer mislim da ima dece koje to mogu da urade jako dobro. Hvala, Jelo. Evo ima i nekih pitanja na koje bih da odgovorim. Kolege pitaju šta sam ja imala priliku da isprobam od ovih elektronskih nastavnih materijala. S tim u vezi, kao što i većina od vas je negde isprobala, tako sam i ja imala priliku da isprobam korišćenje elektronskih udžbenika i materijala koji se već nalaze u nekom gotovom obliku. Zatim korišćenje izrada filmova koji zaista toplo preporučujem. I kod nas u ustanovi gde ja radim, nastavnici vrlo često koriste pametnu tablu. Ona u sebi sadrži ove aplikacije koje sam vam ja podelila na delove, znači izrada ukrštenih reči, zatim izrada stripa i tako redom. Znači taj program za pametnu tablu već u sebi to sadrži i može da se koristi. Evo pita jedna koleginica kako stručni saradnik može da ima uvid u sve materijale koje nastavnik koristi i da li smo mi mogli da imamo uvid za vreme vanredne situacije. Pošto je većina nastavnika, bar kod mene u školi, koristila Google učionice, neki od njih su imali potrebu da provere, davali su svoje šifre, pozivali su nas. Direktor je taj koji je stalno imao uvid i ulazio da vidi da li je nastava uopšte uspostavljena, pošto nisu svi nastavnici istovremeno krenuli bez obzira na naše nedeljno planiranje. Tako da negde, znači, stručni saradnik može da ima uvid preko planiranja, preko vrednovanja, preko pozivanja određenih kolega da poseti njihove Google učionice, što sam ja imala priliku. Na primer, kod mene su nastavnici projektnu nastavu koji inače redovno rade biologija, hemija i fizika, dobili su bolje rezultate u online nastavi nego, na primjer, uživo i kažu da je njima bilo lakše prilikom ispravljanja tih učeničkih projekata nego uživo i neposredno u učionici. Tamo se ne mogu posvetiti istovremeno svim grupama, ovde su imali priliku to da vide. Evo da vama dam reč, samo sam negde smatrala da je važno da odgovorim kolegama koji su postavili pitanja. Da li ima još pitanja? Ova tema nije dovoljno obrađena na našim prostorima, dosta je nova i još uvek, osim tog nekog, tako da kažem, samostalnog snalaženja, nemamo metodičko-didaktičke priručnike, uputstva koja se odnose na planiranje i vrednovanje elektronskih nastavnih materijala. Evo, ja bih Maja rekla zaista da upravo ovo što si ti započela, a to je da je ova platforma zaista pomogla stručnim saradnicima. Hvala i pedagoškom društvu i društvu psihologa i UNICEF-u i Ministarstvu prosvete što zaista imamo svoju platformu na kojoj možemo ovako da vršimo razmenu. Za mene je ovo zaista kompleksno pitanje i ovako lepo obrađeno. Ja sam prosto sve vreme razmišljala šta bi da sam ja započela tu temu da... Pa i tema je inspirativna.
išla i svaka baviš ovim pitanjima koje je sigurno svima nama puno znači i mogli smo, ako ne samo da dobijemo, nego i da sada razmišljamo u tom pravcu šta sve možemo da radimo. Hvala, Neno, meni je isto tako bilo kad sam dobila negdje, kad sam odlučila da konkurišem za ovu temu, delovalo mi je šta sad tu mogu negdje da istražim, da naučim, međutim jedno te vuče ka drugom i negdje jeste zaista zanimljivo i kažem ukoliko budemo opet imali period kontinuiranog korišćenja elektronskih nastavnih materijala, bit će mi zaista mnogo lakše i rado ću s vama podeliti na ovoj našoj zajednici pedagoga, psihologa, te načine i materijale. Ukoliko imate još neko pitanje za chat ili vi želite da nešto zajedno nastavimo da podelimo. Ja isto imam potrebu da kažem da si hrabro ušla u temu koja je za sve nas poprilično nova, a nastavnici negde očekuju da i mi budemo od pomoći. I ovo definitivno jeste budućnost, dakle nešto što će sigurno biti deo škole, bez obzira što se budemo fizički vratili. Online nastava će deo u sistemu imati redovan. Sad kako i na koji način ne znamo, ali će sigurno biti. Tako da si otvorila vrlo značajno pitanje i mislim da ovde se očekuje da poprilično toga učimo vrlo intenzivno, mi stručni saradnici, kako bismo mogli da pomognemo nastavnicima. Hvala Nataša, očito da nastavnici imaju potrebu za pomoć. Ne znam da li ste imali priliku da posetite tu grupu nastavnička mreža tokom pandemije. Rastane suprotne isključne i zaključne, tako? Neko nam se nešto... Tamo je raštenje, kako je to? Isključno. Da, isključuje znam regulacija i sve malo. Sve pravi. Evo, pošto nam neki zvukovi otežavaju, eto kažem još jednom, da kažem imate grupu nastavnička mreža tokom pandemije, gde zaista se vidi da je nastavnicima potrebna podrška na ovoj temi. Ja bih voljela da zajedno sa vama nastavim dalje da radimo na ovoj temi. Mislim da je ovo tek početak i da smo otvorili neka pitanja i da ovde tek sledi jedna baza dobrih primjera prakse. Koleginica Mirjana Spasić želi da podeli svoje iskustvo u virtualnoj učionici. Pa lepo. Značajno da je čujemo. Može, Mirjana, izvolite. Ne znam da li se čuje. Evo Mirjana Spasić, ja sam je pisala. Možda je ona mislila u nekom budućem radu. Majo, jel mogu ja? Da, Mirjana Spasić nam je koleginica iz Bora u jednoj osnovnoj školi, nastavnica fizičkog koja ima dosta uspeha i dobitnik je nagrade. Može, Goco, izvoli. Pa, Majo, hvala ti, tema je zaista zahtevna i mnogo toga si dala kao dobre primere, ne samo nama, stručnim saradnicima, pedagozima i psiholozima, a posebna vrednost, to sam i napisala u komentarima, ali ipak sam želela i da čuju kolege, je to što si to stvarno iskustveno prikazala, znači sve ono što si primenila, to si nam objasnila i svakako trebali bi svi da se uključimo i kroz istraživanje, kroz primenu u svojim sredinama, napravimo, što ti kažeš, da nastavimo dalje na razvoju te teme. Baš je bilo vrlo korisno i bila je jako zahtevna tema, s obzirom da sam nešto slično pre toga imala ja da radim sa roditeljima, svaka čast, sve pohvale naravno i za pedagoško društvo i za Natašu koja podržava ovaj projekat, koja vredno radi na odabiru radova i prosledivanju dalje. Hvala ti, Majo. Pozdrav svima. Hvala, Goco. Maji, Goci, evo tu nam je Mirjana Spasić, koju ja isto pozdravim. Miro, izvolite. Znam kako razvija međupredmetne kompetencije učenika u svojoj školi. Jeste. Tako da, izvolite, Miro. Ja sam joj napisala. Ne čujemo vas. Miro, kako je u Boru, Miro? Ne čujemo vas, Miro, uopšte vas ne čujemo.
Da li još neko želi nešto da kaže dok čekamo koleginicu Mirjanu? Evo, naša koleginica Branka Orešanić se zahvalila na modelu Martina Ebnera, koji je osnovni model za nas pedagoge, psihologe prilikom izbora i koncipiranja elektronskog nastavnog materijala. Evo, ja sam htjela samo povodom ovoga da kažem dve rečenice, ako je moguće. Mislim da bi dobro bilo da na republičkoj sekciji razgovaramo o tome šta je ko radio, odnosno da iznosimo primere dobre prakse vezano za učenje na daljinu. Dobro, to je dobar predlog, zašto da ne. Dobro, ja bi sad negde, možemo i koleginicu Mirjanu da uključimo, da gostujemo na sekciji sa ovom temom, da ona prosto prikaže taj svoj dobar primer, ako se slažete. Ja bih sada... Svakako, Majo, neka se Mira javi. Da, da ćemo mi da se dogovorimo. Ja bih sad Na republičkoj sekciji ćemo to sve da prezentujemo. Može. Ja bih sada da vam zahvalim što ste zaista aktivno učestvovali i što ste negde dali veliki doprinos i mene motivisali da nastavim da se bavim ovom temom, jer ovde je zaista potrebna podrška i pomoć i u izboru, i u planiranju, i u vrednovanju i tokom rada i u pisanju elektronskih udžbenika. Još uvek nemamo udžbenike za srednje škole, za osnovne škole, udžbenike koji odgovaraju pedagoškim kriterijuma izrade elektronskog nastavnog materijala tek dobijamo, što znači da smo na začetku ove teme. Hvala vam, drage kolege, inspirisali ste da se dalje bavim. Jeste, zdravo Miro, jesam, dodala sam vas, podelila sam host sa vama, dobrodošli. Bolje vas našla, što se ranije nisam uključila jer sam imala roditeljski preko Meeta, Google Meeta, koje održavam svojim roditeljima, mogu da vam kažem da je to olakšavajuće i za mene i za njih, s obzirom da im dajem ovo uputstvo jer imam 8. razred, pa jako puno podataka, detalja koji moraju oni da znaju i onda ne idemo mnogo unapred nego korak po korak. Moje iskustvo vezano za online nastavu, čak sam i rad pisala kreativnost u rukama nastavnika, pa sam to predala tamo. Generalno, fizičko i zdravstveno vaspitanje smo se našli, da kažem, u nekom neizlaznoj situaciji u prvo vreme. Bukvalno ja nisam imala prilike da od nekog to nešto vidim, nego sam osmišljavala sama kako sam znala i umela, tražeći materijale putem interneta ili već od kolega koji su me ovako privatno slali. Krenuli smo i sa tom mrežom koju ste vi napomenuli, mreža nastavnika. Nastavnička mreža tokom pandemije, da. Da, baš iz razloga da pomognemo kolegama da mogu bolje da se snađu. Ja sam sve one moje planove nedeljne koje sam pravila kačila na svom blogu, tako da su kolege bile u prilici da to mogu da skinu, da prosleđuju roditeljima, deci, jer je to neko uputstvo bilo gde mogu roditelji lakše da se snađu. U toku tih, da kažem, prvih nedelju dana jako puno sam pomogla kolegama koji nisu bili da na ovaj način organizuju nastavu. U kom smislu? Pošto sam imala neko iskustvo od ranije. Znači, u prvo vreme je nama išla nastava, ja sam tako dala predlog na nastavničkom veću, da se prosleđuju zadaci preko razrednih starešina, a oni da upućuju svojim učenicima. Tako da smo mi u prvo vreme bili posrednici i moja uloga je bila tu, na osnovu mog iskustva kog imam, sve te neke, da kažem, zadatke koji su nastavnici prosleđivali, ja sam im kačila linkove, ona uputstva što bi deci bilo kudi kamo bliže i jasnije, pa sam im vraćala na doradu, kad su to dorađivali, onda sam prosleđivala deci. Ubrzo posle toga smo većina, skoro svi, mislim da smo ušli u taj Google učionice, što nam je kudi kamo olakšalo posao. Mi smo na nivou aktiva, pa kažem 5., 6., 7. razred i 8. otvarali tu Google učionice, tako da smo imali prilike da postavljamo te zadatke. Kudi kamo mi je olakšalo posao u smislu
da ovu bazu koju sam ja stvorila sebi, za čim sam težila i ranije, ali eto nisam našla načina kako da to ostvarim, mi je odlična baza da kad sutra krenemo sa redovnom nastavom, za one učenike koji su oslobođeni fizičkog dela, pa su prisutni tu na času, da ja, eto, putem te Google učionice oni budu aktivni, da dorade, napišu, osmisle, a pritom prate nastavu neposredno realizujem, tako da je to mnogo dobra stvar, verujte, ali mi je bilo veliko opterećenje da osmislim način kako to. Nedoumice, čula sam te pri kraju kad si kazala da na koji način da se postavljaju pitanja, kako deci da se daju ti zadaci i tako dalje. Ja sam imala dobar broj anketa, tako da sam imala uvide pristup dece, odnos prema redovnoj nastavi, odnos prema ovoj, mogu to da ti ja pošaljem baš da vidiš jako dobro anketa. Imali smo nekoliko testova, ali meni nije bio cilj smisao tih testova da ja koji procenim znanje. Jer mi je smisao bio da ja njih podstaknem da oni promisle, kad oni meni napišu odgovor, ja im doradim i to. Znači, bukvalno im doradim šta bi još moglo da bude, jer sam tako se i postavila da shvate da je to njihovo, otprilike da pođe od pretpostavkom da oni na ovaj način preko te Google učionice šire svoje vidike i svoje znanje za onaj test opšte kulture, generalno. Tako da tu je bilo i higijene, tu je bilo i zdravlja, tu je bila ishrana, preventivna vežbe, gimnastika, aktivnosti, ono što inače po planu i programu radimo. U smislu ja nisam ništa posebno, da kažem, njima neke teške zadatke, nego imali su prilike da sagledaju jako puno materijala, da li je to u PowerPoint prezentaciji, ali evo ti si malo napomenula, nisi mogla da prezentuješ, jedini način da postigneš na disk pa da onda link postaviš da bi mogli drugi da otprate. Znači, postavljaju na svom disku, prosleđivali putem linka tako da su oni bili u prilici da odgledaju te prezentacije i te materijale i te slike. Video linkove sa YouTube kanala su isto tako kačeni i oni su imali prilike da sagledaju to iz nekog drugog ugla, mnogo bogatije nego ono što redovno na redovnoj nastavi imaju prilike da vide. I tu sam ih čisto onako proveravala da oni upišu koje su to aktivnosti iz te pojedine tehnike ili te discipline imali u školi, šta su provežbali i šta oni umeju da pokažu. Primer samo navodim što se toga tiče. Tako da, bilo je zanimljivih ovo i ideja. Dobro, Miro, ako možemo da vas pitamo s ovog webinara koje nastavne materijale biste izdvojili kao najprijemčivije, da li ima nešto što je kod učenika izazvalo veće interesovanje, da li su to bili upitnici, da li su bili videoklipovi koji su filtrirani sa stanovišta stručnosti i kompetencija vas kao nastavnika fizičkog. Šta biste izdvojili kao nešto što je onako izazvalo posebnu pažnju? Pa deca su generalno ovako, znači generalno deca su bila zahvalna i kažu da im je bilo jako interesantno jer sam ja jako puno materijala njima priručno postavljala tamo u okviru nedeljnih zadataka, tako da su oni koji tehnički su mogli to da isprate, mogli su da isprate, da kažem, vizualno, preko video linka i tako dalje. Oni koji tehnički to nisu mogli sve da isprate, imali su druge opcije. Znači imali su da to slikovno vide, da tekstovno to pročitaju. Prednost je bila ta što su, pored toga što oni kad uđu u učionici, mogu to da sagledaju, automatski su oni dobijali i putem maila te informacije. Svaka se dešavala u toj učionici, tako da sam ja prezadovoljna. Ja se da ima nekih ograničavajućih mogućnosti u toj Google učionici, ali generalno je jako dobra stvar i to bi preporučila svima da mogu da koriste. Neko od kolega je pitao kako na koji način pedagog može da iskontroliše. Znači imamo mogućnost kao što sam ja pozvala. Da, jeste, šifra, da. Ide, čak su mogli da učestvuju i da procenjuju. Jeste. A vezano za vrednovanje, Maja, ja sam malo istraživala, evo ta, da kažem, na Facebooku ta grupa koja je osnovana, pa smo imali prilike da razmenjujemo iskustva sa kolegama iz Hrvatske, iz Slovenije, iz Makedonije i tako dalje. Jeste. I materijal od Hrvata sam videla, neko je bio postavio, baš vezano za to. Vrednovanje, jeste. Gledala sam i ja, ima preko 30 strana, to je država i Ministarstvo prosvete Hrvatske dalo nastavnicima, jako opsežan materijal, da. Baš
imala prilike, oni su bukvalno po predmetima čak pravili i razni modeli su bili, tako da bukvalno svako od vas možda pogleda i da sagleda koji mu model odgovara, a ja sam izabrala tamo jedan od tih, pošto kod mene sva deca su imali 100 poena. Jeste da je gradacija bila, ali meni je poenta bila da... Razumemo, da. Dobro, hvala. Nešto nam se prekida. Hvala Miro što ste podelili svoje iskustvo. Ja negde... Da dodam, Maja, vezano za ovo, deca su prioriteti, su im bili ovi predmeti matematika, srpski, istorija, razumete? Tako da su oni to morali, a ove druge predmete su malo, da kažem, skrajnuli. Pa dobro, vi ste im pomogli da nekako imaju zdrav stil života i u vreme pandemije i korone, tako da negde i to je jako važno i taj vaspitni doprinos sa vaše strane. Moram samo za kraj da kažem da je Google učionica u jednom trenutku postala učenicima nezanimljiva, jer su stalno bile iste metode, iste tehnike, isti elektronski nastavni materijal i nije više izazivalo kod učenika podsticaj. I tu je jako bitno da mi kao stručni saradnici uz pomoć nastavnika kao što ste vi razvijemo nove interaktivne materijale koji isto mogu na Google učionici da se koriste. Evo, ja vas pozivam na saradnju u ime pedagoškog društva i da se družimo na republičkoj sekciji. Pozdravljam sve kolege i zahvaljujem se pošto nam ističe sad ovo naše vreme. Hvala svima. Mirjana, pozdrav Boru, pozdrav svima. Hvala na aktivnom učešću. Da pogleda razvoj među predmeti kompetencije, izašao je čak i članak, može da vidi. Što kažete da je izašao članak? Razvoj među predmetne kompetencije, Nataša je držala taj seminar kod nas u školi. Dobro. Tako da smo, mislim, jedna od škola koje smo završili taj, da kažem, tu sesiju u kompletu, znači obavili, uradili časove, snimili časove. Bravo! Bez obzira na koronu. Da, svaka čast. Evo, juče izašao članak gde su